Danas je sreda, jedan od dva pijačna dana u Šidu. Pored redovnih prodavaca koji su tu svakog dana, svoje proizvode izneli su ljudi i van zelene pijace u delu ulice Kneza Miloša, popularno nazvanoj pijačna. Tezgi je bilo znatno manje, ali je na njima ponuda bila raznovrsna. Kako vam ide prodaja? Pa solidno, s obzirom koliko mušterija ima, zadovoljna sam s prodajom. Je li bolje subotom ili sredom? Pa subotom je više. Više je mušterija i tako da je subotom bolje. Je li imate svoje stalne mušterije koje uvek dolaze kod vas? Većinom. Većinom su mi stalne mušterija. Ima, pošto sam eto tak na ulazu, pa ima i ovih koji nisu stalne, ali većinom su stalne. Ponuda povrća danas je bila bogata. Krompir prve klase prodavao se po 80 i 100 dinara za kilogram, dok je druga klasa išla po 60. Cena semenskog krompira bila je 100 dinara za kilogram. Glavica zelene salate prodavala se po 60 dinara, kao i veza mladog crnog luka. Kesa spanaća od pola kilograma bila je 150 dinara. Kilogram kupusa prodavao se po ceni od 90 dinara, a sveža paprika po 400. Cena paradajza iznosila je 280 dinara za kilogram, a za kutiju čeri paradajza bilo je potrebno izdvojiti 230 dinara. Za vezu rotkvica 60 dinara. Kilogram pasulja se prodavao za 300, a mrkva za 100. Karfioli i brokoli na današnjoj pijaci bili su po 300 dinara za kilogram. U susret proleću na današnjoj pijaci našlo se i cveće. Ne na mnogo mesta, ali je ponuda bila dobra. Ovo su vam trajnice, znači višegodišnje biljke. One idu od 200-250 dinara do 300, što je karamfil. Znači, ovo je sve tako ta cena, 200-250. Imamo ovaj silver koji je isto 200 dinara. Imamo i ciklame, sobne su biljke u pitanju, i dipladenije. One trebaju još potparu da imaju. Leti se mogu izneti napolje. I imamo i jagočevine koje su isto za napolje, može i sada. To je za 8. mart uglavnom program. I eto, to je to. Koja je cena ovih ciklama? 400 dinara i dipladenije je 700. I ponuda voća bila je raznovrsna i bogata, kako južnog, tako i domaćeg. Jabuke su bile od 80 do 100 dinara za kilogram, u zavisnosti od sorte i veličine ploda. Banane su se prodavale po 190, limun i narandže po 170 dinara za kilogram. Kivi je bio u ponudi po 350 dinara za kilogram, a jagode čak za 800. Kilogram oraha koštao je od 900 do 1500 dinara. Pakovanje urmi bilo je 120 dinara, kao i kutijica suvih kajsija. Badem i lešnik išli su po 1000 dinara za kilogram. Jednog prolaznika na današnjoj pijaci pitali smo da li je skupo. Jeste i nije. Za ono ko ima novaca, za njega nije skupo. Odošle svi u tržne centre i džabe svega. Žali Bože, sam dolazio. Ja. Kakva je ponuda? Ponuda je dobra, sam šta vredi. Šidska pijaca pijačnim danima ima u ponudi i domaće suhomesnate proizvode. Svakog dana na pijaci možete kupiti jaja, a danas im je cena bila od 15 do 20 dinara za komad. Uz jaja na istoj tezgi prodaju se i rezance za supu, ali i domaći kolači. Sve u svemu, i kupaca i prodavaca je znatno manje nego nekad, ali se tu može još uvek pronaći za svakoga po nešto.